Jo bože, koliko dugo ovo nisam radio. Au. Ajde, sjedi u auto, brate. Opa, gde ste ljudi? Dobrodošli u prvi vlog posle 1000 godina. Šta ima, kakvi ste mi? Evo da peremo auto malo. Pa. Evo da vidim, nema nikog. Malo ga po gasu dam i to je to. Inače, ovo sve snimam sa Honor Magic 6 Pro. Uzeo sam nov telefon prošle godine, nisam se pohvalio. Tako da, ovo gledate u 60 fps, znači ovo vam je Full HD. Tako da, album bi trebalo da izađe 1. marta u 12. A pre toga će izaći na sve platforme, naravno. Tako da, sad, posle ovog što snimam, moram da idem da snimim još jednu pesmu, ostala mi je još jedna, tako da album ima 6 pesama. Znam da to ne treba da se zove album, ali jebi ga. Ja sam to nazvao album i ostaće album, tako da 6 pesama i to je to. Tako da ljudi, pišite mi neke vaše ideje, šta biste voljeli da gledate kod mene na kanalu, jel stvarno, želeo bi malo da vratim vlogove, pošto onaj gamerski kanal, ja za gaming mogu da odvojim lupom 2-3 sata da sedem da snimim video, da ga isječem, sve full, tako da lagani smo, tako da, bolje bi bilo da mi napišete, ej, Zoki snimaj to i onda ja stavim u sveščicu, vidim, ej, može, ej, ne može i to je to. Inače, Opel gazi širi, što bi rekli, samo da nema gužva sad kod autoprionice, tako da GG, što bi rekli. Šta sam još htio da kažem, jednostavno ima još malo posla oko kuće, mislim da ću se usaliti do negde mog rođendana, to mi je plan i cilj. Tako da vidjet ćemo i to ćemo da završimo. Nema nigde nikog, nice. Okej. Ovdje. Super. Nema nigde nikog. Ja sam lagan. Mogu da stanem, staću na ovu prvu perionicu i to je to, lagan. Sad idemo da peremo auto, ljudi. Ošte otkopčati, brate, danas. Nekad me nervira, toliko me nervira taj pojas, znači drndam ovo dugme, neće da se otkači, tako da idemo, sam da proverim ja stakle su mi dignute, jesu. Ništa, ljudi, idem, zaustavit ću snimanje, pa idem da uplatim, stavimo žeton i gazimo dalje, što bi rekli, tako da, to je to. Glej, šik je, brate. Dajte da operemo ovo i to je to. Ajde. Evo ga, imamo 2 žetona. Dakle, sad idemo da peremo autić. Sad ćete da vidite koliko je zapravo prljav. Gledaj ovo. Nisam ga pravo bratu 1000 godina. Tako da moram malo da se to namesti. Prvo ću ga, sa šamponom, što bi ja rekao, pa sve ću vam posle snimiti polako, tako da nemate frke. Pošto smo ga našamponirali sa mikroprahom, ide sad ispiranje, da mogu posle lepo da ga usisam i to je to. Jebi ga, snimam s prednjom, ali nema veze opet da kažem, ovo je neki video, brate, ali ovdje prašio haos. Sljedeći put ću nekog povesti pa ćemo snimati lepši video, iskreno. Ovdje je prljavo, bato vidi. 1/1 mi je prljav auto, nisam brate, jedno 100 godina ga nisam isisavao i čistio. Ali ide sezona pa ću morati. Tako da,
Kako ja ovo usisavam, Bog sveti zna. A sam bratje. Okej. Ajde tu neki patak. Znači, ja ne udavam. Okej, ja nisam. Malo tu kod volana nisam. To je dole od volana, bože kod vrata. I ja tako pričam. Tako da ljudi, pišite mi slobodno neke vaše ideje, što biste voljeli da gledate. Sve ću da snimim, sve. Znači, kao sve, brate. Au, brat. Allah. Ja se vraćam na ovo sedište 1000 puta. Znači. A ovdje dole ništa nisam usisao, brat. Ajde malo i tu, i to je tako. Tu. Evo, gotovo. Idem sad lagano da se provozim malo s njim. Tako da bit će još nekih minut, 2 sigurno video. Sam ga usisao, svaka mi čas. Ove patosnice pod hitno moram da operem, tako da to je to. Sad, ja ni ne znam koliko će trajati ovaj video. Uglavnom malo ću nešto katovati. Nešto što je bilo bez veze. Što sam ubacio u prvu i u Rickards, to je u Rickards House. Tako da baš bez veze. Okej. Prvo malo u Rickards. Okej. Dakle idem malo da provozam auto. Idem da uzem tati ukrštene reči. Tako da ćemo s tim negdje i završiti taj prvi vlog. Ja ću ovo nazvati vlog, a vi nazovite kako god hoćete. Tako da lagani smo. Iskreno ide lepo vreme, ljudi. Ne mogu da se požalim da nije baš nešto lepo. Okej, jeste malo hladno, ali da kažem, ide sunce, ide lepše vreme, tako da potrudit ću se svaki mjesec klip ili 2, ali opet da budu ti klipovi i meni i vama zanimljivi. Ja ne ide mi u prilog da kako se zove, da snimam nešto što ni vas ne zanima, niti mene. Ja mogu da uzmem da sednem da snimam reakciju na pesmu ili bilo tako šta, ali opet nije mi to, tako da hvala mojim prijateljima koji mi govore neke te ideje šta bi mogao da snimam, tako da to je to što se kažem, se javim. Lagan sam, tako da idemo zona škola, malo da usporim, ne bi. Ajde dečko, polako, brati će da stane. Lagani smo. What the fuck? Što hoćeš, deda Bog? Neko mi nešto dobacio, faže duše. Tako da ljudi, slobodno kažem, pišite mi sve što vam je zanimljivo, pa ću ja staviti u svesku ko što sam sad uradili sa gaming kanalom, šta ću snimati sljedeći itd. Tako da trebalo bi mi
što više ideja vaših, naravno i mojih, nešto ću ja naći, tako da ono, vidjet ćemo šta će i kako će biti. Uglavnom, ako se ove godine budem uselio u kuću, već im nešto što će mi držati jedan serijal, da kažem. Možda ću, da kažem, onda biti veći, ono, imat ću malo veći broj vas subscribera, tako da vidjet ćemo šta će i kako će biti. Uglavnom, ne bi više ništa dugovlačio, ja bi se s vama sad lagano pozdravio, jer stvarno ne znam o čemu bi više mogao da pričam s vama, sem toga što sam vam zahvalan što ste bili, što ste odgledali ovaj video. Ako ste ga odgledali, ako niste, nema veze, odgledat ćete ga kad budete imali vremena, tako da ono, hvala ljudi, gledamo se uskoro u novom videu, do tada od vašeg Zoki imate, ček sam da ubacim prvo, od vašeg Zoki imate veliki pozdrav!